Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan rezultatima glasanja, izlaznošću naših sugrađana, odnosno njihovom zainteresovanošću da učestvuju u ovom neobičnom, novom i jako važnom procesu za sve nas, istakao je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović. Ponosan sam na Šapčane, ponosan sam i na meštane ove 24 mesne zajednice, jer je čak 40% od ukupno upisanog broja birača za ovaj proces odlučilo da u njemu učestvuje. I ponosan sam na činjenicu da su oni potpuno slobodno, na najneposredniji mogući način izrazili svoju želju. A to je ono što smo mi hteli da čujemo od početka, a to je šta je prava narodna volja. Šta je to što je meštanima u svakoj od ovih 24 mesne zajednice najvažnije. I čuli smo, i evo ja danas mogu da kažem ovde pred vama i naravno da poručim svim meštanima koji su izašli na referendume juče da će svi projekti koji su dobili podršku ući u budžet grada Šapca za sledeću godinu sa tačno određenim nazivom i iznosom i da će oni svi biti završeni u prvoj polovini sledeće godine. Ceo taj proces iduće godine počeće ranije. Mi za sledeću godinu pripremamo 60 mesnih zajednica, pripremamo porez na imovinu koji je uplaćen do kraja ove godine i o njemu će sledeće godine odlučivati naši sugrađani. Ono što je danas bila volja 40% stanovnika u ovih 24 mesne zajednice je nešto o čemu će se takođe odlučivati sledeće godine, dakle, mi sledeće godine ćemo ponuditi našim sugrađanima, dakle njih 100.000 koji imaju pravo da biraju i da glasaju, da sledeće godine odlučuju od negde preko 240 miliona dinara. Neposredno izjašnjavanje velika je i važna stvar za grad Šabac. Prvi put u istoriji i našeg grada i Srbije da zaista građani na najneposredniji mogući način potpuno slobodno izraze svoju volju i da kažu šta su njihove stvarne potrebe. Veliki je napredak u demokratiji u celoj Srbiji i veliki je napredak za naš grad. Ja sam siguran da grad Šabac sa ovom politikom može da bude dobar primer svim drugim gradovima i opštinama u situaciji kada se naša država centralizuje. Mi želimo da imamo potpuno decentralizovano društvo u kome zaista građani slobodno odlučuju. I negde ću završiti ovo svoje izlaganje sa ključnom rečenicom koja mislim da je potpuno jasna sada i našim sugrađanima, a to je da je najbolja gradska uprava samouprava u kojoj građani slobodno odlučuju jer građani znaju najbolje šta je za njih najvažnije. Glasanje proteklo bez ikakvih problema i primedbi. Ima mesnih zajednica u kojima je bilo više predloga. Ono što je karakteristično, na primer, da su se u Tabanoviću ljudi u najvećem broju izjasnili za izgradnju crkve, koja im je bila jako bitna, možda ste ispratili to i u ovom periodu pre neposrednog izjašnjavanja. Evo, u recimo Donjoj Rumskoj ljudi su bili najzainteresovaniji za izgradnju prilaza groblju. U Drenovcu najveći broj glasova je dobio projekat koji se odnosi na održavanje atarskih puteva. U Duvaništu za uređenje školskog dvorišta i popravku puteva izjasnio se isti broj građana i tako dalje. Dakle, ono što je interesantno, u nekim mesnim zajednicama bilo je više predlagača, znači i bilo je predloga koji su podneli i Savet mesne zajednice i grupe građana, pa se na konačnoj listi ukrstili su se neki od tih projekata, znači našli su se i jedni i drugi na onaj način koji smo predvideli pravilnikom, znači da u ukupnom zbiru sredstva koja su potrebna za realizaciju ovih projekata ne prelaze onaj raspoloživi iznos. Na konačnoj listi projekti će biti porečeni po broju dobijenih glasova. Ljudi sa terena koji su došli da predaju materijal komisiji su imali lepe reči i mislim da je zaista sjajno iskustvo da smo isprobali i taj naš pravni okvir koji smo napravili
za ovu priču i da će već sledeće godine ovo biti još brojnije i sa dobrim rezultatima. Bilo je onih ljudi koji su se, tek kad su videli da njihovi sugrađani odlaze nekako izjašnjavanje, počeli raspitivati o tome šta i kako, možda je to uputno reći da prosto već danas svi ostali mogu, koji se nisu već upisali u spisak učesnika, da mogu da se upišu u spisak učesnika za narednu godinu, zato što će čitav postupak biti sproveden ranije u toku godine. Gradonačelnik Nebojša Zelenović već sada je pozvao građane da planiraju i razmišljaju o predlozima. Ceo proces doneo novu energiju, a ona je rezultat stvarnog učešća i odlučivanja građana onome šta im je najvažnije i o njihovom novcu.